Da li ste spremni za jedno od najjačih, okej, ne mogu da kažem najjačih zato što realno zna se koji je najjači Minecraft preživljavanje ikada, ali definitivno najteže Minecraft preživljavanje do sad. Wow, velik pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo nešto drugačije u Minecraftu, bratine moje, pitao sam vas na communityu da li želite da Sone započne još jedan novi serijal u Minecraftu. Dosta vas je bilo zašto je fenomenalno i odlučio sam, znači, da napravim, znači, mnogo, mnogo ludu stvar, a to je, bratine moje, preživljavanje na jednom bloku. Da, dobro ste me čuli, imamo bukvalno jedan blok i samo jedan život. Ukoliko slučajno umrem, znači bilo šta da se desi slučajno, gotovo je, gotovo, znači gotovo. A vi dole u komentarima odlučite, znači ja sam razmišljao iskreno da se povećam živote, ali necam, vi dole u komentarima odlučite koliko života da sebi dam, znači na primjer 2, 3, 5, 10, znači maksimalno koliko smijem da umrem, znači i pazi ovo, kad sve te živote istrošim, znači tu je gotovo, tu je kraj serijala. Sone će se potruditi, znači da preživi što duže, logično. Uglavnom, znači kada uđete tek na ovu mapu, kao što vidite, nigdje ničeg, bukvalno nigdje ničeg, imate samo jedan blok, a u njemu se nalaze sljedeće stvari. Znači imamo saplinge, imamo water bucket, imamo lava bucket, imamo zemlju, imamo kako se zove bolanovo, wool, joj brate, mozak mi zablokiru, wool. Imamo pijesak, imamo ove kao gljive, imamo znači drvo, razumiješ, što je fenomenalno. Mislim, nije realno zato što mnogo ovo je neka vrsta hardcore preživljavanja, mislim nije neka vrsta već jest hardcore, ali ne veze, bože moj. Idemo ovako, bratine moje, odmah ćeš one da uzme znači zemlju, probat ću da postavim ovako i znam se padnem od mapa, ja ne znam šta bi. Ajde, oj, dobre. Oj, dobro je, braćo moja, oj, sad me je presjeklo, znači sad me je presjeklo, rekao pade, gotovo, rekao sve, ali dobro je, tu je znači prvi blok, odlično, idemo dalje i napredujemo. Znači prvu stvar koju bi trebao da napravim jeste crafting table, jeste nije stone pickaxe, bolan ovaj drveni pickaxe, i onda bih trebao da napravim znači redstone generator. Sone, meće da je cobblestone generator, nije redstone. Tako da, znači, to su mi neki od prvih stvari koji bih trebao da napravim. Okej, znači, idemo lagano. Nema priči, nema zajebanci. Moramo biti uporni, bratine moje. Znači, to je to. Ovako sam za sad postavio i sad je mnogo lakše. Joj, brate moj. Ovo je bilo napito. Okej, uzeti sad, znači, ovaj sapling. Da li da ga odmah postavim? Pa trebao bi odmah, brate. Trebao bi odmah, realno, zato što mi treba što prije, znači, drvo. Okej, idemo dalje. Znači, ovo sad da pretvorim sve u obična drva. Logično, napravit ćemo jedan crafting table i njeg neću bukvalno da stavljam ovdje, kako ne bih trošio ovo malo mjesta što imam ovdje, tako da ću ga postaviti ovako. Dobro je, tu je super, idemo dalje. Znači sad pravimo stikove, to je to, i trebao bih znači da napravim ovo čudo, znači ovaj drveni kao pickaxe, razumiješ. Okej, sljedeća stvar šta bi trebao da napravim, ne imam pojma, znači nemojte me ništa pita, braćo moja, znači jebi ga, šta je tu je. Okej, sad znači da probam neku improvizaciju, nešto možda za još jedan blok da se pomjerim. Joj, nisam baš trebao na ovu stranu, ali ajde, imam još sam 3 bloka. Ja sam ovdje nešto napravio, sad koliko je ovo pametno, koliko nije, pojma ne imam. Kontam, znači odavde ovako vodu da pustim, znači odavde, ali valjda neće, znači lava za palt ovaj crafting table, stan sekundu, valjda neće, šta ja znam, brate, znači ajmo dalje. Okej, ovdje ću da iskoristim sand i ovdje ću da bukvalno da postavim znači još jedan pijesak, i sad bi ja trebao kao da pustim znači ovu vodu, valjda će ovo rad, braćo moja, ako userim s ovim onda jebi ga, ali ja mi, joj, daj bože da je tu, daj bože, životam ti kažem. Ajde, uzit ćemo vodu, pusti je, joj, dobro je, nije dobro, ma možda je i dobro, šta ja znam. Ajde sad, molim te, ajde, molim te, stvori se, joj, vidi, ne stvara se ništa, au. E, sad mislim da sam dobro stvar napravio, znači, ajde sad da vidim, aj, molim te, znači, ajde, to je to, znači, radi, dobro je, ovdje je opasno, ali ne vezi, bitno je da radi cobblestone generator, što je dobro, znači, kakav je, takav je, za početak dobar je, razumiješ, bitno je da funkcioniše, posle kad mi budemo imali malo više blokova i šta ti ja znam, znači, ima da se redimo, da bude, malo je reći odlično.
odlično, razumiješ. Ok, da vidimo dalje. Mogao bih sljedeću stvar, znači sljedeća stvar koju bih mogao da napravim su drva. Znači lagano ovako, braćo moja, klasični, razumiješ. Jesam ja rekao drva? Ili sam rekao krevet? Nemam pojma šta sam rekao, nije ni bitno, znači napitaj siću u 16. Sad bih trebao da uzmem, znači barem minimalno za početak, znači 3 cobblestona, kako bih naravno napravio jači pickaxe i onda idemo dalje. Idemo dalje, znači onda... Aj, vidi ovo, ode u lavu, blok, ne vezi, znači bitno je da je u, vidio opet u lavu, pa nemoj me zezat, balalu. Tu je naravno i treći blok, idemo, znači ovako, napravit ćemo sad, znači, ovaj stone pickaxe. Dobro je, bravo, da vidim, ovo je sve, već je lakše, ali men svaki, znači svaki men blok odi u lavu, braćo moja, znam da treba da postavim, znači, blok iznad, kako mi ne bi odšle stvari u lavu, ali za početak tu je malo teže, razumiješ, za početak tu je malo teže, lagano je kad ti, brate moj, imaš blokova, kad ti možeš tu sve da sređuješ, ali da ti započneš, znači, bukvalno na jednom bloku, e, to je već neka druga priča. Nadam se da me razumijete, inače noć je pala i ja bih sad trebao kao da prespavam, valjda, daj Bože, znači, daj Bože sam kad ustanem, braćo moja, znači da ne padnem dole. Valjda ste me razumjeli, uglavnom noć je pala i ja bih sad trebao da prespavam lagano. Molim te Bože, samo da ne padnem, znači zamis sad padnem s ostrva. Joj. Burazeru, zamisli da sam pao, čovječ. Zamisli da sam pao, pa ne bilo dobro nikako, realno ne bilo dobro nikako, ali mislim... Šuti, balan, idemo dalje. Pišite mi također dole u komentarima koje su definitivno stvari, koje bi mi stvari najviše olakšale, razumiješ, za ovo. Evo, za početak, znači, kao što su ovi slepovi, realno, znači, slepovi su mi veoma, veoma korisni ovdje. Ovaj, da nije slepova, ja ne znam šta. Tačnije, da nije cobblestone. Naravno, u sljedećim epizodama ćemo ići malo da istražujemo ovu onu, jer možda, ko zna, možda negdje tamo u daljini postoji neka ostrva i šta ti ja znam, i možda pronađemo neke dobre i mnogo cool stvari na tim ostrovima, ali o tom potom šuti, znači što se tiče ovog jednog bloka, ovdje sam dobio dobre stvari. Sam kad bi našao još jedan ovakav čest, ma to bi bilo, druže. I sviđam se to što ne gladnim, znači još uvijek ne gladnim, valjda neću uskoro, znači treba me u drvo što prije, kako bi dobio, jeli, jabuka, kako bi dobio još neki zajebancija, razumiješ ti mene, kako bi mogao također da napravim i one posudice za ove gljive, i to je to u suštini, znači lagano. Postavio sam ovdje još jedan blok i nadam se da mi sad neće toliko blokovi da idu tamo, to jeste u lavu, ovaj, tako dajmo lagano, što ne lagano, joj, gledajte dole šta se dešava, znači pogledajte lagano. Burazeru, ne daj Bože da padnim, ne daj Bože da padnim, joj, već gladnim, eno problema, braću, eno problema, ajde drvo izrasti, molim te, nemoj me zezat, znači, ajde bolam požuri, čovječe, stan da napravimo ovako, znači, još slebova, pravimo još slebova, odmah, znači, odmah proširujemo, slučajno, znači, slučajno da se ne bi desio neki problem, okej, joj, također će biti, braćo, moja problem sa kulom. Mislim, morat ću da ga pečemo, no, razumiješ, iz razloga tog, ako nemam kula, nemam, znači, mogućnosti da napravim baklju, ako ne napravim baklju, šta? Da, bratine moje, da, znači, bit će oni kriperi, bit će oni zombi, stvarat će se, tako da, to moram što prije da riješim, ali jebi ga, valjda neće odmah na početku, evo ovdje sam failo, dobro sam failo, ali ne veze, znači, idemo dalje. E, super, znači, uspio sam da napravim ove izdjelce, što je mnogo dobra stvar, e, sad bih trebao, znači, da napravim i još kao ovo čudo, je sad kako se to pravi, ja pojma nema, valjda je nešto ovako, nadam se da je tako, jest, evo ga brat moj, znači to je to, imamo, da možemo već da ovo pojedimo, ali sačekaj ću još malo da mi se skini, znači ovi batkića, razumiješ, pa ćemo posle da jedimo, okej, sad šta bih trebao da uradim, nemam pojma, možda još ovamo malo da proširim, sad je već lakše se, znači, kretat, lakše je sve, znači mnogo je mnogo je funkcionalnije, to sam htio da kažem, malo sam zabuo, nemojte mi zamjerit, idemo dalje, znači trebamo ovdje da što više sakupimo ovog cobblestona, kako bih naravno mogao da proširim što više ovo svoje ostrvo, mislim već je sad, polako postaje neko ostrvo, razumiješ, počeli smo na jednom bloku, a sad već imamo kao neko ostrvce, ajde tako ćemo ga nazvati, ok, imam već znači 7 komada i dosta failam s ovim, ali to ću da popravim znači u sljedećim klipovima, opet kažem vi im dole u komentarima pišite, znači neke vaše savjete koji bi mi dosta pomogle ovdje, a realno vi što znate da savjet tu niko ne zna. I naravno hvala vam svima od srca na tome, ovo ćemo sada pojedimo, znači ovog momenta, ajmo napun se, tu je tu, opet smo full, ovo ću da ostavim, znači ovu zdjelcu neću bacati, znači, joj, da li sam ja sad zajebo, brat mu?
Au, ako sam zajebao s gljivicama. Au, brate moj, eto problema. Ne vezi, jebi ga, šta bude bić. Ne vezi, Burazeru, valjda nisam toliko failo. Inače, u sljedećim epizodama ćemo već da idemo, znači da tražimo kao ti neke čestove, šta ti ja znam, da probamo da pronađemo nešto u daljinama. Ovaj, nadam se da postoji, jer ako ne postoji, ja sam u velikom problemu. Ništa, bratine moje, to bilo to sve što tiče ove prve epizode. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, obavezno lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. I to je to. Veliki, veliki pozdrav, šanta, vidimo se. Čujemo uskoro. Poj!